Dule sklek, pokriti lek. Opet zagrevanje ono. Ajmo malo, pola sata. Da vidimo šta možda uradimo, pola sata. Znači krećemo od onoga. Držite ravnotežu.
Rastresi, neobično bitno. Prije napora, toku napora, u nekim pauzicama, posle napora. Duboko disanje i protresi. Balans, op, van balansa vežba, vraća se u balans, op, krv da ide u glavu, srce pumpa, razradimo ovdje, srce se zagreva, srce zagrevamo. Rasteretimo grč u butinama, u kolenu, pa onda krećemo. Listove
Ja kad imam oštećena kolena sa 40 godina, pa 45 godina raznoraznih vežbanja, od judova pa nadalje, 40 godina trčanja, osjećate unutra da nije dobro, da je nešto bolno, nije nahranjeno. Znači kad je sve u redu, onda vi to ne osjećate neke bolove. A ovo, čim nije nahranjeno, ono izjedena hrskavica i te tetive, znači ima bolno. Ili je povreda. Kad je povreda, jednostavno prekid cirkulacije i to je to. A kad je to u dužem periodu, vi se u nekoj povredi duži period, onda ne dolazi hrana u vaše i onda vam se izjeda. Znači ne bi smeli kao da imate neku povredu. Sve to u minimalnim. Zato postepeni trening, povećanje, ojačanje, jednostavno da bi vi mogli da podnosite te napore, da bi vam se manje kidalo. To se postepeno danima, mjesecima, godinama i postepeno svaki put zagrevanjem ovim 30 minuta do 60 pa i 90 minuta, ali onda je akcenat na ovaj trening toku dana posle šetnja i lagano kraće trčanje.
Opustite se ovde, da bi moglo se istegne. Opustite se ovde, opustite. Može i ove vežbice sedeći. Ovo što smo radili nekad.
Ovo mi kao odmor od trbušnjaka.
Juče nisam vežbao i danas mora da odvežbaš ovo da bi zadržao se tonus. Prethodni, da se ne bi loše osjećao popodne u toku dana. Sad će da ide posle ovoga šetnja. 8 plus 8. Banja, bazen, sat i po. Sad moramo malo stopala dole. Da bi se dobro zagrijala mora specijalno stopala. Sad malo osnovi. Ništa bolje za ove trbušnjake, grč, opruženo, grč, kad imate podlogu, ali praktično da je ne dodirate, klizite na milimetar, hop, pa hop, a ne gore ovako, nego peta klizi.
Trbušnjaci bole. Mali odmor, relaks. Ovdje lopatice namestimo gornje delove kičme, to je znači lopatice, tu se lepo istegne. Opet su ovo neki trbušnjaci, ali sa jačanjem trupa. Ono je malo pre bilo ovdje na pupak, sad idemo negdje na grudi, šaka prema grudima. Zadnja loža gluteus. Istegneš i list.
Sad malo za kolena da rasteretim. Za kolena. To što radite tamo nisu vam trbušnjaci. Morate se spustiti na vodoravno dole, znači do ploče i onda samo malo se dižete, znači do 30 stepeni. Nije tačno. Najviše do pola. Nije tačno. Radim samo kontrakciju i kad spustiš i kad se digneš imaš fazu odmora, to nije to. Tam da rade trbušnjaci, rade leđe. Dole su trbušnjaci, znači ja kad ležim ovde, kad se podignem ovde, znači to su trbušnjaci. I to da li osjećate i da li vam je ovde napor, pitanje da li vam je na nogama napor. Znači, mora se koncentrišete. A trbušnjaci su samo ovo, gledajte. Znači od ovih rebara do ovde i samo ovako skupite i otvorite. To je to, pa ja to i radim po tih 45. To je znači u donjem delu se radi, a ne ovde gore. Pa gore i ne radi. Gore i ne ide. Samo po 45. Znači, jer ako radim i ako idem dole, to više nisu trbušnjaci, već mi leđe radi. I ako idem gore, faza odmora. Samo tu po 45. Samo tu sve vreme rade, sve vreme su kontrakcije. A dobro, evo. Mislim, hvala na savjetu, to nam posla. Ja vam kažem da su to dole i u principu je, znači ovo da se skupi. Sad kako ćete vi, sad to, znači skuplja se i ovo, samo da uradite ovo, radi trbušnjaci. A možete da radite i ono joga, naduvate stomak i spojite, to vam masira unutrašnje organe i praktično vas leči. Da naduvate i samo da pokušate da sabijete ovo. Jeste, ima svakak. To vam je kao masaža unutrašnjih i to vas leči. Jer to, na primjer, kad radite one joga vežbe, vi unutrašnje te mišiće za organe uvežbate, a ovako, kao ova teretana, ono samo s polja mišići rade. A dobro, to jeste. I zato se začudite kako onaj jogin, kako to uradi. Zato što on aktivira neke tamo mišiće, a i nešto da bi se vi pomerili, vi mora da opustite mišić. Vi kad hoćete da se, ja sad ovako da mi je zgrčeno, ja sad kao savijem i kao ne mogu da savijem. A onda naredite ovde da je opušteno i kažete sad koncentrišete se. Opušteno. I onda, jel može? Može. I onda... Ide pokret. I onda ide, znači ne možete vi onaj kao bokser da zgrči ruku pa da udari, ne može. Nego mora, zato on kaže opusti se i onda on. Ali mora kontrakcija na kraju da sabije, zato da ne bi sam sebe polomio. Znači mora da zgrči. U onom trenutku kad udara, ili teniser kad igra tenis, kad udara lopticu on mora da drži čvrsto reket i da uradi ono što je hteo. Inače loptica će da bude jača pa će da mu zavibrira reket i onda kao neće ni da se odbije. Znači on nema uticaj na lopticu nego loptica na njega kad si ti previše mek. Da. To jeste, to što tamo nema šta. Idemo, nastavak. Ovo vam je leg za kolena. Da. Da. To ili ovo kad radite. Znači morate ovo da idete preko vam je ova noga. Da vas ne žulje normalno. I to što radite malo neizmenično zajedno, a ovo idete, ovo potkolenica vodoravno
i onda kad se ispruži, ono se, znači ova potkoljenica sve vreme vodoravna. Znači drži vodoravnost. Znači ne ovo ovako pa kao ispružite, nego ono je ovako vodoravna i sve vreme vodoravna a ovo se savije, znači samo butina radi, a ovo ne radi. I onda na kraju kad dođete vi istegnete tako to koleno. I onda vratite i onda imate funkciju ili... Nema tu radi cijel kvadriceps, znači cijel ovaj prednji. Da. Ja imam inače to iz Jedena, ne znam, hrskavica. Ja sam trčao 40 godina i pre toga i trenirao i judo i ovo i ono. Znači treniram 45 godina i razno i streljaštvo i odbojke u školi i plivo, njurio, sve, da, zajebavao se i... Univerzalac, što Pa, se kaže. ma da, ovako igraš košarku i tenis za sebe i golf, onako imaš štap i... To je ono više ono za sebe, ono sam probao onako i vidio šta je i tako to razno. A ovo to 40 godina, onda prvo polumaraton i ovo kraće. Koliko je polumaraton? 21, a tako? 21 km. 21,97,5. A ovo 42 i 195. Onda sam 2006. 7. 8. do 13. i 15. sam trčao ove maratone. Tako i 15. sam istrčao 3:02 sa 46 godina. A sa 38 sam trčao 2:51. To mi je rekord. Svaka čast. To sam negde 165 u Srbiji svih vremena. A to je uspjeh, nema šta neki ne Da, znam broj. a samo je negde oko 220 ljudi je išlo ispod 3 sata. Ostali nisu mogli. To godište i to. Bilo koje godište, znači 220 ljudi svih vremena da su istrčali ispod 3 sata. Koji maraton, šta, Beogradski, koji? Ne, bilo koji, nije bitno, nego kažem ljudi iz Srbije, da je kao iz Srbije i da je trčao ikada. 20 i neke, 30 i neke. Ima ovdje jedan momak, nije loš. Ide na Pa sredinu. znam, ovo je preko dana oko 1-2 odavde izašao iz naselja. Ovo jedan vrti ovdje. Ima tu momaka, ima jedan klinac. Isto je dobro. Znam ja sam iz Beograda, ali znam ih ja, znam je ovdje ovaj matori tu negde generacija, ovaj moj, ovaj iz Paraćina, ovaj Dragiša. Ima ovdje Ali on mlađi. praktično ne trenira, ali istrči neki polumaraton i to. Ima momak mlađi od mene, Bane se zove, ali ide na sve te maratone, A, piči i inostranstvo. znam Baneta, ovog Vitkog ovog. Da. Znam Banet. Nije loš momak. Vidio sam ga neki dan. Malo je onako lučkasti bi ga na svoju ruku. Sad je trebao da ode negde na... On je rekao da li je bio, sad je bio maraton u Tuzli, da li je on otišao u Tuzlu, brate, da li je bio sad u nedelju je bio u Tuzli. Rekao idem u Bosnu, ja kažem gledam što ono, da li spominje to Sarajevo, znam sad da je bilo u Tuzli. U Tuzli maraton, u Novom Pazaru polumaraton. To je dobro, svaka čast ko to može. Znam, trčali smo ono 2019. Pobedio me, išli smo zajedno do 30. 31. I Bana je otišao, bila neka grupa, Bana je otišao sa ovo ono u početku, ali smo se kao, šta ja znam, od 10-ak smo bili ono grupa do 30, 31 i kad sam ja prešao ono most, ja malo kao vodio grupu, onaj kaže aj ti sad drugi put idemo na most. Znaš, duva vetar, sine na mostu, a mi ono ritam, ono ne možeš, mi vukli oko 5, 5.05, ali onda preko mosta 5.20, 5.25, duvati vetar u grudi. Odmah te vraćam. I onda se spustimo nazad, ovo ono i nekako ono izvučem i ja kažem ne vredi, nisam ono toliko u treningu i ja opustim, onda sam išao lagano, znaš, oni su završili šta ja znam, ono, 15, 20... Dobro, pa Bane, koliko je mu mislim, ne znam koji si ti godiš. 15, pa ja sam stariji od njega, nemam pojma, A on je mnogo mlađi. 15 godina i On je više. 80, ja mislim 6 ili 7. Bane, Da, mršavi, plavi. ja sam 69. Kažem, ja sam, znači on nikad nije, ja sam sa 46 trčao što on neće nikad. Pa verovatno je tako. 3.02 i nikad lakše nisam istrčao.
to što najgore, znači mogu sam i ispod 3 sata da istrčim, jer sam prošao 1.28.50 sam prošao polumaraton. I išao sam ono i jedan tamo pobegao prvi, u stvari bio je još jedan i tog smo stigli na 4 km do cilja, a on je sad rekorder svih. Znači tog što smo stigli 4 km po cilja, ja i još jedan Hrvat bio ono u trci u Beogradsku, tamo na Keju, pored sajma i prema Dorćolu. Taj što smo ga stigli, on je sad rekorder Srbije, mislim on je Slovak, živi sad 4 godine, 5 u Slovačkoj, ali se za nas ono računa, ono praktično sve i on je sad rekorder, dalje valjda i na 6 sati, znači na 12, na 100 km, na 24 sata, 100 km za 6 sati i 57 minuta. A ovo je trčao, znači odjedanput je izvukao za 24 sata 258 km. Ko je taj? Ko je taj car? 258, znači to je rokanje. Svaka čast. A pazi, ja sam njega pobeđivao, znaš, i tu jeste on nešto mlađi ovako. I on je sad mator, 45 i on sad je tu kao pauza. Sad će, nemam pojma, sad će da sprema one... Gde je rekao da će da trči na nekoj trci? U Sloveniji su ga već najavili kao sljedeće godine, da li u martu ima da li će biti na 12 sati ili na koliko i oni su ga najavili kao zvezdu, evo već ono izbacili Slovenci kao ko dolazi, kao prvi koji zvanično onako registruje od elite. Je li on praktično tu kad po rezultatima on ispadne, jel prvo bude na listi svetskoj prvi. Prvi je pa drugi pa treći, jer znaš ono na svetskoj ode na... A je onda dobro. A da, ono. Ali ne može, ima Litvanac, valjda svetski rekorder, on sve sad na 20, na 24, na 12, na 100, sve, brate, sve je uzeo rekorde. Znači, ubica totalni, brate. Znaš koliko ti je, ne znam da li je prešao 300, znači ovo je 258 zarez nešto, a ovo je svetski rekorder, ovo je Litvanac prošle godine, znači ne prošle, nego ove. Prošle godine je istrčao 309 km i nešto, bio onaj Grk jedan držao na stalno 306 i nešto i on me oborio 309 i nešto i sad je istrčao 319 i nešto. Ali ima tu malo da su možda dopingovali, a? To niko ne proverava. Pa, ja mislim, možda i proverava, pošto se tu računa kao svetski rekord. Svaka čast, ne kažem da. Svaka čast ljudima. Da. Pa znam. Šta znači ako neko dođe zvizne nešto jedno drugo i ovo, a ti si... Ma ti zvizno, ne vizno, jeste da oni nešto zvizne. Ali to je kao malo ovo ono, ti u principu možeš. Znači nemaš on kao, znaš, ide to, ja kad sam to trčao najbolje, ja sam kao jeo onako kao nešto, znaš, raznorazno i kao trenirao i onda sam kao 2 mjeseca od 2 one kutice uzimao vitamine i minerale, one super complete formulu, obično, da, to je kao ništa, da kažem. I onda 15 dana pred onom meni nestane ta kutica i ja bez veze odem u radnju i kao šta imate, šta ovo ono, ja sam uzimao ora complete, ovo ono, ima nešto drugo, ovo ono. Pa kaže, evo ti ove, kaže, tablete, to inače sad nema, znaš, 5-6 godina ono više nema, znači tablete da je sve u jednoj tableti. Ne ovo ti kao, znači ljudi uzimaju i ovi sportisti što treniraju, uzme one tabletice, kutice, ne znam, cink i ne znam još nešto, znaš, kalcijum i znaš nešto, znaš, 2 ili 3 ili samo jedan u jednom, ono. I onda on mora, brate, uzme 10 tableta tih pojede u toku dana. Ovi što treniraju, na primjer, trči to maraton, ovo hoće profi i da se dopuni, on jede ovako, nego kao, znaš, da dopuni, kao da ima, pošto se mnogo ono iscrpljuje. I treba uzimati i ovaj glukozamin i ponekad one goveđe želatin i to za zglobaju, što ja nisam uzimao, ja sam se povredio 97. I najgore kad se povrediš,
kad se tu prebacuje balansa sa jedno na drugu, ja sam povredio ovde i prebacio se balans i meni je otišlo sledeće godine kad sam polumaraton trčao, ode mi koleno. Nesvesno ode balans na drugu stranu, onda teže se skroz. Pa nije nesvesno, pa ti treba da budeš svesan da znaš znanje. Pa dobro, to ti znaš, ali jednostavno, ja sam isto imam povređeno koleno, zato sam i prestao da igram jedno drugo. I ja vidim sam da ja sad više koristim levu stranu, kao da malo trčim. Da, ono. Tako sam ja stalno sam ono kao trčao pa balansiram, pa zadnjih ono godinu dana i dve, stalno osjećam ono kao uvrnuto, ovo ovde, nešto fali ovde, uvrnuto i ja kao nameštam nogu, ovo uvrnuto i godinu dana tako, može i više, i dve ja kao trčim, znaš, nešto nameštam. Kad odjedanput sad kad je bila korona u januaru, pa sam u martu bio na Zlatiboru, trčao sam po 30, 40, 50 km, brate, na Zlatiboru. Predposljednji dan maraton ceo, znaš, onaj 42 po brdima, onako malo. Po brdima još. Znaš, i onda me ovo uvati u julu da mi to ode, brate, ova strana, ovo kolena, da li je to kao ovi kažu, znaš, babe i ove što, idem, kaže, meniskus ti to odavde, brate, da ti je to meniskus, znaš. A dobro, meniskus spoljni, pa kao ovo ovde, iznad kolena ovo i onda odavde bol pa prema ovako pa prema... To su neki pripoji. Pa sve tu drži u tu ligamenti, istrošilo se, otišlo. Jeste, hlaba se, znaš, i u kolenu ima ta ima tečovska, kako se beše zove, sinovijalno, nemam pojma. Ona se vremenom izgubi, posle kreće meniskus i sve to nema više podmazivanja jedno drugo i to je sasvim logično. Da, ja sam trebao, čim sam imao tu kao povredu, prebace, odmah sam trebao da krenem i da se kljukam stalno sa glukozaminom ti. Da, nešto za slobove i jedno drugo. Znači to ti lepo oni napišu to, znaš, ali sad sam isto pročitao, znači sad kao to uzimam, sad ću goveđi želatin 10 dana, 10, 12, 13 dana i onda ću opet glukozamin da kupim kutijicu. Jer kaže uzmi 4 meseca, to ti praktično 4 kutijice. Meni trajalo malo duže od mesec. Nisam ga baš roko po 3 dnevno. 2,5. I uzmi 4 meseca, kaže, ako ti ne pomaže, onda ništa ti ne vredi. Onda si, brate, totalno, znači ne reaguje ti organizam. Onda kaže ne vredi ti, kaže ako vidiš da ti pomaže, onda kaže rokaj do kraja života. Znaš. Čekaj, jaš iz Beograda si ovdje šta, Zaječarac ili šta? Beograd. Ja sam sad prestao, znači sad skoro 4 meseca ja sam prestao da trčim. Dobro, ja sad kao šetam 15 km. Pređem sad obično bilo onda 10-ak, znači samo kao šetam i kao da uradim neke vežbice. I onda, znaš, da li si na bazenu malo hodaš, plivaš, razumeš što ti koristi to kad imaš to izjedeno, počneš da se kljukaš i onda ideš na biciklu, ovo nešto što je kao skijaško trčanje na onoj spravici. Znači to radiš da te ne udara, plivanje i bicikla, da ti ne izjeda ti toliko, a pomaže ti tim nekim tonusom, jer bicikla dobra ovu i za tetivu i za koleno kad imaš problem. Znaš, samo šta ja znam, ako si opterećen, povređen, nemoj da rokaš baš uzbrdo. Slušaj, ti kažem, ja bicikl koristim, nije ono što ljudi uzmu, brate, pa piče, danas imam turu, pa 50 km. Ne, ja je koristim ceo dan za moje potrebe, jer taman mi dobro dođe zbog samog sebe, razumeš? Malo da, što ti kažeš, zategneš jedno drugo, eto, taj kvadriceps stalno mi je, znači, u funkciji, nisam znači, stvarno bicikla mi je vrh, znači, samo da kola ne podnosim, moram da ih imam, zbog dece jedno drugo, ali kola ne podnosim. Pa da, imam i ja neku biciklu, znači, ovako slično, nije trkačka, nešto, samo da vrtim, dobro je da imaš išta, nije bitno, samo malo se vrti, da. A malo bolja bicikla. Čekaj, šta sad? Žurim, idem tamo na terapiju u bazen.
Majte to što.